Pozdrav dragi gledalci, vi gledate Kuvati dušom. U današnjoj epizodi pravimo rolovane pileće ražnjiće. Pileće belo meso iseći na tanke trakice. Svaku trakicu preko prozirne folije staviti tučkom. Zatim je posoliti. Kačkavalj i dimljenu pečenicu iseći na štapiće. Na širi kraj svake trakice od mesa naneti po štapić sira i pečenice, pa smotati u rolnicu. Punjene rolnice obložiti listovima slanine. Na štapiće za ražnjiće ređati rolnice u slanini tako da na svakom štapiću bude po 3 rolnice. Peći ih na umerenoj temperaturi dok ne porumene sa obe strane.